Dragi naši, dobrodošli u još jedan novi podcast. Ovoga puta imamo zadovoljstvo da preko pola sveta razgovaramo sa čovjekom za kojeg ste vrlo verovatno dobro čuli, kojeg sam ja upoznao pre nekoliko godina. Naravno, priču o njemu znam mnogo, mnogo ranije. Pozdravim još jednom svoje prijatelje iz Red Bulla koji podržavaju Agelast podcast. I mi idemo u daleki Peru. 7 sati, 1 sat posle podne kod tebe, 8 sati uveče je kod nas. Zdravo, Alex. Zdravo. Može Alex? Može, može kako hoćeš. Kako si, bre? Kako ti izgleda mi? Izgledaš mi genijalno. Evo, brate, ovde sam u prirodi, ono, malo je čudna situacija, ali nema pojma, mnogo je ovde jaka energija da bi mogo da potonem, tako da sam okej. Okay. Da. Ajde samo da kažem, prvo mi reci gde se nalaziš, koja je lokacija? Evo, me sam ovde u Pisku, pored ovaj Kuska, to je jedno 17 km vazdušne linije, jedno 35 km puta. Od Kuska imam jedno 25 km vazdušne linije do Machu Picchua. Čovječe, znači, koja je tu nadmorska visina? Ovde je 3100. 3100 metara nadmorske visine, a temperatura? Pa jedno, sad je oko 19-20, ali brate, mnogo jako ovaj sunce, zato što je razređen vazduh i onda cepa sa svih strana, ali ne mogu da ti objasnim kako nekako sad kad je stao ovaj ceo saobraćaj i kako je ovaj, kako su ovdje pogasili ti telefoni, kako je stala civilizacija, ne mogu da ti objasnim šta ovde sve prolazi, a da se ne vidi, nevjerovatno nešto. Na šta misliš? Nemam pojma, brate, neka energija je jako čudna, razumeš da je ovaj, ali onako, jako je jaka i da. Sad ono, maltene da je pustiš da te ovaj, da te ponese, ona ti tamo duva vetar u leđa, nevjerovatno nešto. Ranije sam boravio na ovim ovako nekim mističnim mjestima, ali prvi put da sad ovako osjećam ovaj, ovu jačinu, sad ne znam da li ulazi, brate, nešto u planetu sa nekih strana, ili sam da, ja, brate, prodivio, nema pojma, ali nešto se osjeća definitivno. Reci mi, koliko stanovnika ima u tom mestu? Ovde nema možda više od 1-3-4 hiljade. Sve sa turistima, znači, je pošto je ovde, ovamo, ne znam da li se vidi reka Urubamba i odatle ta reka teče dole do Machu Picchua. I samo ima ovako jedan mali ovako klanac kroz koji potiče reka i to se zove Sveta dolina. I sada ja sam ranije mislio da nas pale, pošto su ovdje provalili da mogu dosta ljudi da privuku na tu mistiku, nekad foliraju, nekad ne foliraju, pa moraš da njuškaš. Mislio sam da su zalepili Sveta dolina da bi privukli turiste ovo sveto. Aha. Ali zato što nisam nikad mogao da osjetim, zato što sam ovih prolazio sa gostima po 2-3 dana, se nisam duže zadržavao. I sad sam prvi put ovde ostao prošle godine 4 meseca i sad sam ovde, ovo, da kažem, zaglavljen, evo, ovaj, mesec i po dana. I sad sam prvi put, ovaj, pošto sam se vratio u meditaciju, oporavio se, tralala, sad mogu nekako, ne znam kako da ti kažem, da ne zvučim, da sam puka na straži, ovaj, pošto sedam ujutro na te meditacije, ispravno se hranim posle dugo vremena, znaš da sam bio u bolnici, trala, vratit ćemo se na to posle, ali ovaj, prvi put mogu da osetim, brate, da ovaj, kako postoji sad, da ga nazovem sveto ili čudno ili jako ili kako hoćeš, ali dosta drugačije nego na drugim mestima na planeti gde sam bio. Da, pazi, hajde sada da bismo mogli da govorimo o toj svetoj dolini, da bismo mogli da govorimo o tvojoj ishrani sada i načinu na koji živiš i tim meditacijama, da počnemo negde, da pronađemo početnu tačku ove priče. Dakle, ti i ja smo sedeli i družili se pre nekoliko godina, kada je to bilo? Ima jedno 3-4 godine, a? Pa tako, otprilike, mislim da je jedno 3. Jedno 3 godine i onda smo se dogovarali zapravo da snimamo neki dokumentarni serijal tu kod tebe u Amazonu. Dobro. Ali koji se iz milion jednog razloga prosto izjalovio. Nije se dalo, brate. Pa nije se dalo, znači od produkcijskih kapaciteta, preko toga što ne postoji naša ambasada, valjda u Peru uopšte, onda nema tih nekih sporazuma, pa je bilo jako teško organizovati gomilu nekih stvari, pa onda nije mogao taj sigurnosni neki risk assessment koji mi zovemo nije mogao da se popuni, pa sva se tu nešto desilo i onda su se naravno drugi poslovi pojavili sa strane, zatrpala se cela ta priča, negde nestala
u tokovima. Ti si se vratio nazad u Amazon, tamo si onda boravio sa našim drugarom zajedničkim i snimateljim i producentom Skubijem. Naravno je. Ovaj, koji je trebalo zapravo da nam bude pratnja na tom putovanju po Amazonu. Skubi je ključ. E, Skubi je ključ, tako je. Da, ona se ispodio, da, spojio, da, pozdrav za Skubije. Pozdrav za Skubije. Pozdrav za Skubije. E, sada. Skubi mi je inače pomogao da postavim svoj prvi setup za podcast i svoj prvi podcast koji sam snimio, on mi je pozajmio fotoaparate i stative, tako da veliki pozdrav za Skubija, ne bi se ovo desilo da ne bilo njega. E, pazi sad, ja i mi smo tu nešto bili u kontaktu i onda se tebi desilo ludilo neko, da. Ali ti ga ispričaj sada meni ovako iz početka da ljudi znaju šta se zapravo desilo u posljednje 3 godine tebi i zašto se nalaziš tu da se nalaziš sada. Znaš kako, pa sad ću ti reći, ja sam malo izašao iz te priče, ali mi je lakše više da ne razmišljam o tome, reću ti u par kratkih crta, da znaš koji je mehanizam bio pre cele priče i šta se dogodilo i kako sam ja to sad malo isecko pričao, da ti ne dužim od kulina vana za današnjih dana. I imao sam neku ljubav, ja sam imao očekivanja koja nisu bila na mestu, zato sam vjerojatno imao toliko razočarenje zašto sam očekivao, a sve u stvari trebalo da teče kako je teklo, nego ja sam se ulepio, totalno bio u priču, nisam sportski mogao više da trpim, pošto sam prošle godine u avgustu bio ovde, radio sam na sebi, kao spremao sam, mislio sam da će onda se vrati, nebitno. Međutim, onda sam vidio da je štiklao i onda vrate bio, otišao sam u Limu. Trebao sam da pokupim mog drugara Džonija Milovića, čuvenog kapitena Crvene zvezde i njegovu drugaricu i oni su trebali dođu u četvrtak, ja sam došao u petak i bilo je ono 3 dana omasovljeno preterivanje u svemu i svačemo i ništa, brate, samo sam u ponedeljak ljusnu sa prozora dole, imao sam jedan verovatno pit stop na 5. spratu i dinge pravac dole u beton, Sad čekaj sekund, stani, zaustavi se. Dakle, ti si se napio sa ekipom. Sve, brat. Solo. I bio sam sa ekipom i onda ste došli na Gajbi i nastavlja se priča, razumiješ? A Gajba je gde? U Limi. U Limi sam iznajmio kod nekog Engleza preko Airbnb-a sobu. Sobu, aha. Da. I ta soba se nalazila gde? Gde, na 7. spratu, da. Na 7. spratu, dakle. Ti si sada pijan u sodmi sobi na 7. spratu. I? Ja sam, brate, sve, ne samo pijan, i da ti ne dužim priču, razumeš. Valja sam zapalio pljugu, seo sam, pustio sam da... To je moja vizija najbolja, ja se, brate, stvarno ne sjećam, možda sam se ja i bio zaletao, iskreno ti kažem. Ali mislim da nisam, i ako se taj neko bio zaletao, to nisam bio ja. Da. Razumeš, toliko je bilo I brate, to se dogodilo, vidiš, ti moji demoni su me, brate, na neku ruku gurnuli, u stvari gurnuo sam ja samog sebe. I brate, da nisam bio toliko razbijen, ja ne bi ni preživeo, sam imao toliko anestezije u sebi da sam, i bio sam jako dobar taj ceo avgust u jogi, u iskreni, tako da sam bio jako fleksibilan. A čekaj, ali ti si šta, skočio kroz prozor ili pao s prozora? Nisam, brate, ne mogu da ti iskreno ti kaže, stvarno bi te šta god da bi ti rekao iz stvarno bi naš, krivio istinu. Dakle, ti si sa 7. sprata, u svakom slučaju nekako... Nije me blam, brate, da sam se zaletao, stvarno sam to mi je čak i romantično, brate. Vole me kurac, kao poginuo zbog ljubavi, bacio se zbog prozor ko pička ili ko romantik, nebitno, mene to nije blam da kažem, nego stvarno ne sjećam se. Mislim da je tako znači, bilo... U svakom slučaju pao si sa 7. sprata. Da. Dole beton, da, zemlja, beton, šta je? Na beton, brate, imao sam taliju, pošto na parkingi bile su dve neke metalne šipke koje su razdvajale jedan deo drugog, gde može da je jedan auto da dođe, pa onda da je dolazi drugi. Ja sam, brate, pao glavom između te dve šipke. I ništa, lomljava, on je me prepoznao, kako se zove, što čuva auta, zvao ga Baju, kako se zove, Justin, zvao ga je gore u Gajbu, si išao dole, frka, zove Muriju, hitna pomoć došla, ja ne mrdam, i mislim da sam tad bacio kašikicu, na 5-10 minuta sam bio u autu, onda su došli, kad su videli kao da ja ne mrdam, pitaju Justin, ovi hitna pomoć, šta da radimo, kao šta je na meniju, jeboti, oni kao da ga udarimo, oni kao udara i kao imu traže $800, u stvari nisu trebali mu daže, nego jebi ga, ovde peru,
I on baja ladno šmekerski izvadi osam glava i ovi ono, 1, 2, 3 i na gurku me vrate. Jebote, čekaj, stani. Dakle, oni nisu hteli da rade reanimaciju u tebe ukoliko im neko ne plati na licu mesta. Da, ali to su oni trebali džabe da urade, nego kad su videli Justina, kad su videli ozbiljne situacije, ovo je, brate, Južna Amerika, odmah svi gađaju, razumeš, da, da bude nebitno kakva je situacija. I on, on je iskeširao osam glava. Da, i on je iskeširao osam glava, posle kojih je Airbnb to njemu vratio, bro. Zbog osiguranja nekog, neverovatno, kako funkcioniše priča. I ovaj... Čekaj, i sad, oni su uspeli da te reanimiraju na licu mesta. Da. I mislim da sam je još jedan put imao, a? Ali nisam siguran, pošto mi se skonfuzirala priča i ovaj dečko Vuk i njegova devojka što su me posle, koji su mi posle pomogli do maksimuma, oni su mi isto rekli da su mi jedan put u ambulanti davali. Aha. Na putu. Tako da, sam da, ja imao, znaš, imao sam taj problem i nekako sam uspio se vratim i posle toga, jedino što se sećam, ono, stvarno, kao je se filmovao, samo sećam ono neko gura, ona kolica prolaze, ona neonska svetla i ja, ono, visem i one cevke sa svih strana i onda, brate, kad sam počeo da motam film, da sklapam, gde sam ja kao, a gde sam zadnjeg sebe ostavio, tamo, znaš, da povežem priču otkud ja ovde. Da. To je posle trećeg dana u kome, a? Šta si rekao? To je posle trećeg dana kome kad sam ustao. Da, kad su me doveli, kad su me živjeli, onda su me spakovali, vjerojatno su me nagruvali sa nekim uspavljivačima i sedativima, znaš, samo da me ugasi, jer to su, ja se tek posle sećam, znaš, to su vjerojatno, ko zna kakve su to bolovi za ljudski organizam, razumeš, i onda ne mogu da te ostave sam, da se pržiš na onome, nego moraju da te ublaže do maksimuma. E, ali rekao si malo pre da si imao jedan pit stop na petom spratu. Mislim da je bilo odbijanje. Da sam poletao i da je bilo ono dinge i dole je lastar. Dole zvezda je bilo. Tebi se u toj situaciji desilo još nešto, da si imao srčani na udar ili nešto slično. Da, mislim da sam tokom pada, zato mi stalo srce. Jer od ranije znam da većina ovih samoubica što se bacaju sa prozora mostova, to nikad ne umru od udarca dole, nego od umru usputi. Aha, nisam znao. Da. Nisam znao to. Kad ono, vajda, brate, desilo? To su mikrosekunde, ono kad vidi da će biti ono fleka, razumeš, samo ti stane, znaš, ugasi se mehanizam. To je samo odbrane. Ne. I kada se to desilo? To se desilo 9. septembra 2019. na dan kad je umro moj čale pre 9 godina. Dakle, to je sad bilo u da, i tu sam posle tu nalazio neku metafiziku i nešto i onda mi isto sam rekao 100% nemoguće da je slučajnost, ali sad poruka je jasna. Tako da je da. To. Nemam koja je poruka? Pa, brate, sredi se. Da. Zajevo je više. Da je. Pa, da. Pazi, posledica tog pada su bile kakve? Šta ti se sve desilo nakon pada? Odnosno, kakve si ono, telesne posledice imao, povrede? Pa znaš kakve su okolnosti bile, ja sam baš prošao sam do jaja, znači imao sam lumbar jedan smrskan skroz i mogao sam od početka sam vidio da mogu da pomeram noge, ali sam vidio da s kičvom nemam više dodirne tačke. A i mogao sam pomeram ruke, ali kičvom nisam mogao pomerim ni levo ni desno. I... Imao sam ono kako sam opalio čelom uz glob desne ruke. Smrsko sam ode zglob i tako da sad još imam malu senzaciju, onako trnuća ovde u malom i domalom prstu, ali ono, cepam jogu do dušenja sve poze i ono, funkcionalno sam skroz, mogu da vozim, vozio sam od Lime do ovde i tako, išao sam na plivanje, igrao sam fudbal i taj fazon. Koliko ti je trebalo da se oporaviš nakon toga? Dođeš do ove faze do koje se sada? Brate, ja sam sad ću ti reći, tačno 15. decembra kad sam ušao na Bikram jogu u Limi, stao ono ljudi, ja počeo da plačem. To kad se sećam, zašto sam mislio da više nikad neću da radim jogu. I kad sam ušao na prvi čas, posle ta, znači, od 9. septembra do 15. decembra, koliko ima, naravno, to je bilo ono polu grčenje, ali samo ta želja da se vratim na staro, sad više ne želim, ne treba i ništa više, samo da se vratim na staro, vrate, šta je čovjek, si lud. Kako izgleda proces, pazi, imao si ono, neviđenu sreću, dakle... Neviđenu, stvarno. Previše faktora je tu odigralo ulogu
sinhronizovano da bi ti uspeo da se izvučeš iz svega toga. Prvo, sam taj pad s te visine. Drugo, padanje na betonsku površinu. Treće, da si između šiljaka tačno pao. Četvrto, da je priroda pada i udarca bila takva, onda da si imao da ti srce stalo... Brate, luda sreća zonu, saž mi to, razumeš, ono, Talija nije mi bilo vreme, ja to tako gledam, kad mi bude bilo vreme, nemam za čim da žalim, brate. Ta, mislim da to važi za sve, ne samo za mene. Da. Mislim da tačno... Misliš da sada živiš na Veresiju? Ja sam, brate, meni je svaki dan bonus materijal, ja sad u ovom stanju, brate, nemam pravo da pravim complaints, jer nemam ništa da se žalim, meni sve do jaja. I kad nije, znaš, ono, malo osim da mi je nekad dnevni sistem malo napet, ali mislim da je to zbog to tako jakog udarca, još nemam totalni osjećaj ovde u jeziku i nekad mi ovako trne neki, znaš, ovako polobanji, ali sve ostalo je okej. Okay. Wow, neverovatno, neverovatno. I šta se od tog trenutka pa nadalje zapravo menja u tebi? Ono, kojim putem se ti zapravo krećeš i na koji način se dešava tvoja transformacija? Pa, brate, prvo transformacija kad sam ušao u onu salu posle, kad su me ono izvukli iz kombe, kad sam vidio one peruance, momke i ljude stari, to šta, koliko oni tu leže, ko je to dnevni kao raspored i to, znači, a onda paralelni svet, kao, a gde sam trebao da budem? Trebao sam sa Johnnyem u onu GPN-i da žvaćemo lišće i da slušamo muziku i da se vozimo po Pacifiku prema ovamo, razumem? I onda to i kažem, okej, okay, i ne znam, onda je to bilo neko bunilo, šta će biti, da li treba operacija, ne. Znači, totalno drugi sveti se okrene, a onaj momak, gledaš ga preko puta, tamo stojimo datum ulaska 2018. Bret. I tu je još, i samo ga prevrću ono, sa jedne na drugi bok, perom u leđa, od onih rana, koliko leži, može samo glavom da mrdne levo desno. Dekubiti si, da. Ne, pa da, ali pazi njegov, on je čovječ ušao u Pacifik da se okupa. I znamo toga, oni, znaš kako su na Pacifiku veliki oni tjubovi, oni talasi. Znaš, on kad te zarola s tim što ovde obala nije kao na nekim mestima i zamota ga, brati, samo mu se kvrcne nešto u vratu i čao. Nevjerovatno. I onda onaj tamo pao sa merdevina, onaj, nemam pojma šta, ja sad ovako, brate, ono, stigme mog udarca, kao daš, kao vidi ih ovi svi, kao daš, ja moram da čutim i da Kenjaš, razumem. Kakih sve sudbina ima, i onda sam upoznao tu neke, brate, sestre, blažene, toga nikad ne mogu da zaboravim kako su nas one pazile, zamisli, 30 godina radiš kao medicinska sestra i da još uvek možeš takvu ljubav da imaš prema poslu koji radiš, brate, da se tako ophodiš sa pacijentima u Peru, u javnoj bolnici, u Limi. Znači, naš ko je ovde Indianopolis, zna da bude, kako se zove, po Peru i to, i naravno, vidiš... Ne znam, objasni mi. Jebi ga, brate, zovi ove tamo iz Vajsa da im se žalimo. Mislim, ono što je ta trebalo, tako je bila dobra ideja da sam ja... Trebalo mi je, ne znam koliko da prežalim što nismo. Dobro, sad nema veze. Pazi, nema veze. Ima dana za Megdana, snimaćemo mi to. Snimaćemo mi to u nekoj drugoj produkciji, u nekom drugom setupu, ali, znaš, to je priča na koju sam se ja izložio svojevremeno i ostala je uz mene, znaš. Ima nekoliko nedovršenih i neispričanih priča koje su mi ostale ono u rukavu i koje su mi tu ono stoje, lampice su upaljene i nije pitanje da li će se realizovati, pitanje je samo u kom trenutku će se one realizovati. Bravo, taman. Ne. Taman. Sve je precizno kako treba da bude tako, to što znači da će to biti kad mu je vrijeme. Pa da, znaš. Pa jeste, ali ajde da kažemo ljudima zapravo kakav je naš plan bio. Naš plan je bio da se ti i ja nađemo kod tebe, ti si tad živeo u Limi, ili? Ne, ti si živeo u nekom mestu na... Kod, kako? U Tarapotu. Gde je to? U Tarapotu, to je tamo ono gde sam u jednom momentu bio šunjarao da tražimo neku zemlju. Tu sam bio 4 meseca, ti si tu trebao da dođeš i onda da započnemo onaj put što smo hteli da idemo u zonu Rohu, da snimamo ove što proizvode gaje koku i da probamo da sušunjamo unutra, da snimimo prvi put sa našim kamerama i da pričamo s ljudima kako se pravi derivat. Da. Je li tako bilo? Sad, pa jeste, tako je, da, između jedna ostalo od, da vidimo... Da. Dakle, jedna od. Trebalo je također da idemo da se upoznamo sa nekim plemenom koje živi baš duboko sa tamo. Dakle, to je nešto što se nešto danima ide do njih. Da, da, da. I trebalo je da idemo također
na lokaciju gde se nalaze rečni delfini. Da, evo. Da, pa pazi, toga ima, čovječ. Pa znaš šta, sad verujem u ovom stanju da ono kad bi otišli na obalu da bi skakali ko one crvenperke, ko one girice. Na, pa znaš, ne, majke mi ti kažem, njih ima dosta, čim se malo ovaj, nema ljudi, nema civilizacije, oni se odmah ovaj stvore, ali to je sada baš duboko u Amazonu, zato što se Amazon sada, ono, naročito kad je došao ovaj brazilski predsjednik, to je sada, brate, pokolj do jaja je. Znaš, znaš, da je gore Amazon pre 4 mjeseca. Toga se više niko ni ne sjeća. Šta kažeš? Pa sjećaš da je gore Amazon pre 4 mjeseca, poslije toga je 2-3 nedelje gorela Australija. To, brate, nije bilo toliko dana, to je bilo prešto 20 dana. Je. Da. Kakva je situacija bila kada je goreo Amazon, kada su pluća planete gorela? Pa, brate, ti si bio tu. E, tad sam prvi put video, ovdje sam bio u pisku, čovječe, tad sam prvi put video koliko su se ljudi smorili ovdje zbog neke stvari koje se dešava, kažemo, odavde 3000 km. Znaš kakav je smor bio u gradu, zato što ovdje su ti svi ovi što rade sa spiritima. I svaki dan, svaku, ovaj, ajde kažemo, 4-5 puta nedeljno ovdje u pisku si on imaš organizovane neke ceremonije na nekom mestu. Da li je to San Pedro, da li je to Pača, da li je to Mama Aja, da li su to druge ceremonije, da li uzimaju pečurke, trava, u većinom su svi u tome i sve to prave ceremonije, znači ne ide ono kao grupa, idemo sad, kao jedemo pečurke, idemo u prirodu, nego se otvori se prostor, zapali se vatrica, neki instrument, prizovu se svi ti suptilni entiteti tu da dođu, da pomognu, da, i onda pustiš tu energiju aje sa pinjem, si čime, i onda, znaš, onda oni komuniciraju sa tom pričom i popričao su accurate od onome što pričaju. Ima ovi koji su zabrazdili, koji svaki moment idu, imaš ovi koji su ljudi, razumeš, bave tom, kao što imaš crkvu Santo Daime u Brazilu, koja je, to je deo ogranat katoličke crkve, koja im ujutru daje njih 3-4 na misama, isto da piju aju, samo ima drugu proporciju, čakrune i ajavaske, i ono malo više i happy, onda tu sedi 4-5 sati, peva i ulaze tako u trans. Ali je pri crkvi, razumeš, tako da je ovde to ono najnormalnija priča, ali ja to znam. Sad dok ja to pričam, da se njih 16.000 tamo smeje, razumeš, kao vidi ga ovo, ali je prudnaš. Ali je, vrate, tako. Vole li vi to ili ne? Ajde malo samo da pomenemo ljudima više tu crkvu. Dakle, u pitanju je rimokatolička crkva, ali tako? Da. Katolička crkva je posredi, s time da oni imaju jedan, taj, nazovimo, sinkretistički moment, to jest, a to je da upotrebljavaju sveti ritual Amazona u svojim, to su mise, jel tako? Da. Da, dakle, oni ispijaju ajahuasku svakog jutra, šta? Da, pa idu upadu na što dođeš, ja sam baš imam jednog ortaka, Richarda, on je Connecticut, ne znam kako se zgovara ta država, da, u Americi, on je tamo neki sveštenik i on je bio 40 dana, ali znaš šta je problem sa tim komunama, jer tu onda počnu, to moraš, brate, da si naj ono, malte ne da nisi više u ljudskom obliku, da živiš sa ljudima, da između njih ne počnu neke intrigice, neke pričice, nešto ono, i to sam onda lagano, kao što je Ošo probavao, kao što su probavali svi ovi neki, nije na kraju, znaš, kad dođeš ono, mlad pun te entuzijazma, sve super, do jaja, bum, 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 i onda krećeš da provaljaš ovaj sa onim, ona i tamo ima neki interes, trululu, i ovaj dečko je isto posle 40. dana, ono, zapalinski. Rekao kao, okej, okay, super, razumeš sve, ali ja, znaš, nisam iz te priče, očekuju nešto od tebe što oni ne rade, razumeš? Da, a šta je to? Pa, na primjer, da bude ono, znaš, da ne jede određene stvari, da nema seks, da ne ide, znaš, da ne radi neke stvari, pošto on je prist, razumeš, on stvarno nije imao seks, ali išao pričao s ljudima, išao je tamo sa nekim devojkama, pričao po šumi, a stvarno, znaš, vidiš da je dečko taj, onda su ga oni napadali, pravili mu te neke smicalice, frke, ono, i on na kraju rekao, daj, brate, ono, znaš, nije mogao onako fizički da se održi, ovaj mu je svet gore što je proučavao kroz aju, ovaj, bio je mu dobar zbog uslova kojima je bilo, ali onda je krenulo to kad se vratiš odande, da, ovde onda trebaš to da implementiraš, jebote. A tu selo ti je jako teško, pošto oni hoće privali čerku, imaju te neke njihovi interes, znaš, onako jako su neobrazani, baš su ona u nekom svom ono, početnom stadiju evolucije, znaš, što se toga tiče, znaš, još uvek, uvek im to ono, je jako bitno, je. Jer pa, dolazi dobro, iz neviđenja, izvini što te prekada, dolazi neviđenja sirotinje, sad ima 8 ćerki i 7 sinova. I živi, brate, tamo negde u Amazonu, pored reke, levo, desno, i sve to super, čiribu, aja, mi svi, ali, brate, mora nečeg da se živi, i to je ta
Oni su, znaš, oni surfuju na tom talasu, sada, znaš, da uvali čerku negde, proda sina, da se, znaš, udomi ono, da uzmi ovome parče zemlje, taj fazon, i to zna da bude jako naporno kad si u tim nekim, ono, meditativnim vodama. E sada, rekao si da oni koriste nekakvu drugačiju proporciju AI-e. Da. Ispričaj mi nešto više o tim proporcijama, u čemu je fora. I ta čakruna, i šta je čakruna, objasni malo ljudima. Pa čakruna je biljka koja mora da ide u ovome u kombinaciji sa ajom, jer aja nije digestivna za naš ljudski sistem, pogotovo iz Evrope, jer znaš, mi ovde totalno drugačije enzime i bakterije u stomaku nego Peruanci, oni imaju više ove azijatske. Primjer, napiju se ovde, popiju dva piva iz bezumesa, znači tako stadion pijanstva nisi, ne možeš da pretpostaviš o to, zato što nemaju, znaš, tako da, znaš, da mogu da apsorbuju sve te stvari. I onda pogotovo neki prave samu aju, ali ja mislim da su to i što puno godina rade, ali ono, kako je meni maestro Miguel rekao, mora da bude proporcija da bi mogla da se inkorporira u ljudski sistem. Mm-hmm. Znači, mora da bude vezana za nešto. E sada u te proporcije i ko je kako kuva, to je jako bitno, i znaš, i ko je sprema, jer sad znaš koliko je potražnja, koliko je sad to postalo, ajde da kažemo, u modi, ili su ljudi krenuli konačno da traže sebe, pa im treba neka medicina, a ne lek. Jer ovde, mislim, dolaze stvarno razni profili, i psiholozi, i nerotkinje, i stari narkomani, i neki što iz drugih religija, znaš, dolaze svi profesori, lekari, doktori, znaš, da vide šta je to, kad se već koliko tome pričaju, onda ovi koji su malo upoznati, rade psihologiju, kaže da ti ovo, ono, ne znam koliko sesija nabijeno u jednu ceremoniju. E, posle problem, kakav si kapacitet, kako možeš da otpakuješ svu tu datu i da uđe u tebe, ili će samo da ostane dalje ono kao u Mikijevom zabavniku. Pa da, ima ta izreka koja kaže da je jedna ceremonija ayahuasca kao 10 godina terapije. Iz mog vrlo limitiranog iskustva mogu Čekaj, da kažem... Čekaj, zišto te prekrije, da... ja tebe sad nešto da pitam. Ko je, brate, tebi rekao da uneseš kameru na ceremoniju, da se vi snimate tamo dok traje ceremonija? Ko je tebi to rekao? Isto ti sam, teo si postaneš slavni novinar ili šta je bilo? Ne, mene je samo zanimalo kako taj proces izgleda i hteo sam da ga snimim, i onda sam bio u fazonu, pošto niko nije hteo da se snima, onda sam bio u fazonu, ja ću se snimim ja. A ih samo, ono, znaš, kod mene ti je nekako, s jedne strane doza straha, a s druge strane doza znatiželje i radoznalosti. I kod mene nekako ta radoznalost snažnija od straha. Uvek imam neku frku, ali me uvek radoznalost negde jača malo. To, znaš. Dobro, super. Nisi napravio nikakav veliki greh, ali samo neće da ti radi kad uneseš elektronsko oko. Aha. Povlači se priča nazad, razumeš? Jer je plaši. Pa to već ne znam. Znaš, Mi smo imali, dug je bio proces pripreme. Aha. Jer ono što je najveći problem sa takvim snimanjima je činjenica da treba da izgradiš poverenje među ljudima koji će biti deo seanse. Znaš, nije to tako jednostavno. Aha. Sad ti ulaziš negde da recimo neki 12 ili 14 ljudi na toj kao grupnoj seansi, ti mahom te ljude ne poznaješ. Da. Znaš, tu ima najrazličitijih ljudi. Tu ima sad nekih budala koji su došli po haj, oni se nikad ne provedu dobro. Mm-hmm. Znaš, imaš, ne znam, ljude koji imaju recimo terminalne bolesti, znaš, koji se suočavaju sa svojom konačnošću. Šta ćeš im ti tu sa svojom kamerom? Razumeš? Aha. I onda je tu bio jedan duži proces komunikacije sa svim preko ljudi koji su organizovali i sa šamanom. S jedne strane sa šamanom smo dugo komunicirali, s druge strane smo dugo komunicirali preko organizatora sa ljudima koji su bili učesnici ceremonije, da mi negde otvorimo taj kanal poverenja, da mi stavimo ljudima do znanja, i ako pogledaš taj video pažljivije, vidjet ćeš da se niko drugi na tom videu ne vidi sem mene. Tako da mi smo organizovali to tako i obilazili teren i organizovali snimanje i davali garancije sve moguće da će kamera biti fokusirana isključivo na mene. Druga stvar, išli smo sa kostur ekipom, znači nije tu išla velika produkcija, znaš, to je bila samo jedna kamera i to, niko drugi. I to je devojka koja mi je snimala, baš sam je pominjao, ja mislim u prethodnom podcastu, Maja Radošević je moja ono, vrlo dobra prijateljica, i sve te neke vrlo osetljive i intimne stvari mi je uvek snimala ona. Mm-hmm. Zato što to je osoba od poverenja, ona je osoba koja mi je i privatno prijatelj.
Znaš, jer to je stadion, kao što je sam znaš, u koji kad krene, ne želiš baš da u tvojoj blizini budu neki ljudi koje ne gotiviš. Tako znaš, je, ili imaš nešto skriveno, što nije izašlo na površinu. Da. Znaš, to je već jedno stanje gde ti više nisi pod kontrolom. Znači, naš volan više nije u tvojim rukama. I onda je baš beskreno važno da ekipa s kojom ideš budujete ono integralni deo zajednički. I onda se to gradilo. Nekoliko meseci smo mi to organizovali i komunicirali i gradili polako dok nismo zaista ulili poverenje i dok ljudi nisu kapirali da ovaj dečko ima neki svoj trip, on to želi da snimi. I znaš, i kažem ti, uvek je ta doza straha i radoznalosti, gde radoznalost uvek malo pobedi i ja uvek kažem ljudima, nisam ja to radio toliko što sam želeo, koliko zato što nisam mogao da ne uradim. Da, dobro, brate, sam dobar ti. Ali pazi, to je bilo samo prvo veče. Mi nismo snimali drugo, treće veče. Dobro, reci mi ti na toj ceremoniji dok si snimao, jesi negde otputovao, kako je tebi bilo? Da, bilo je čupavo. Jeste, bilo je čupavo. Da, bilo je čupavo i najosjetljiviji delovi zapravo nisi ušli u video. Aha, dobro. Zato što ne znam kako bih objasnio uopšte. I onda ima ceo taj jedan segment videa koji recimo samo traje bez ikakvog narativa, bez ikakvog objašnjenja. Zato što ne mogu da pretočim u reči ono što se desilo. Pa brate, to je suludo pokušavati, što to ljudi hiljadama godina pokušavaju da objasne. To se ovdje zove umetnost, majku moj staroju. Ako pokušaš to na neki način da kao sad ovde svučeš dole i da na neki svoj način prikažeš, mislim da se to zove arti. Ovo je možda negde malo i van umetnosti, znaš, zato što... Zašto mnogo ti je loše bilo? A? Što je ti se loše bilo? Bilo je u talasima. Prvi talas, prvih, recimo, kada je počelo i prvih nekoliko sati, đavo došao po svoje. A dobro. Znaš, ono, đavo došao po svoje i recimo svi ti neki strahovi, svi ti neki demoni koji su mi proganjali, svi su zajedno došli na najjače. I vrlo je čudno to da nisam imao ništa vizuelno. Znaš, nisam imao halucinacije ni ništa. Mene je samo bacalo iz stanja. Psihološka i emotivna stanja su se menjala radikalno. Ono, bile su te skobe, očajanja, strahovi, osećanje usamljenosti, ovog ono, znači tako svakakva nekakva duševna i psihološka stanja. Čekaj, ono, je li bilo u boji ili samo senzacija? Samo senzacija, ništa nisam video. Ništa vizualno nije bilo. Ništa vizualno, ništa slušno, ništa. Nikakve auditivne i vizualne halucinacije. Ništa. Prva tri sata samo sam prolazio kroz baš ono užasno teskobna stanja. I onda sam imao jedno iskustvo koje je bilo dosta intenzivno i duboko intimno. I ono me je zapravo uvelo onda u taj neki segment koji se otvorio i onda se desila cela ona kosmička priča koju posle svi znaju. To ti znači bilo na prvoj? Prvoj. I posle koliko si radio još dve? Da. I kakav ti je posle toga bio? Jesi imao očekivanja, jesi imao frku, jesi imao šta? Pa pazi, posle prve je sve lakše. Da, pa dobro, ono je. Daš, prva je najveća frka i najveći break je zapravo prva. Na toj konkretnoj seansi nisam bio tri dana, znaš, na njoj sam bio taj jedan. Dobro. I meni je taj jedan dan, ono, znaš, toliko toga se otvorilo da ja sutradan sam samo bio sposoban da odem kući i da narednih, ne znam, 10 dana ne izađem iz gajbe, samo da kontempliram šta se zapravo desilo. Aha. Jer šta god da sam ja, znaš kako, šta god da sam ja očekivao, nisam dobio to. Dobio sam nešto drugo. Znaš kako, a ja ti ne donese ono što želiš, nego ono što ti treba. A ti vrlo često ni ne znaš šta ti treba. To je fora da usput proliš, brate, da se prepustiš. To je to prepuštanje, da kreneš, da veruješ i da znaš da će u svakom momentu da ti bude dato onoliko koliko ti treba, a ne koliko ti želiš. I sa tim je, brate, tu se onda pale te ego priče, oću još ovo, samo mi još ovo, novi model, tamo ono, jajmo. I, brate, to je cela ta priča kad se pali ta ego, ja mislim da je doveo do ovoga sada gde se mi sad nalazimo. Jer stvarno ovde su se, dosta godina sam sretao ovde ljudi na putevima, oni su se mole, brate, da se nešto dogodi. Znači, niko nije znao da će ovako da se dogodi, da će na ovaj način da bude nevidljivi neprijatelj. Svi su predviđali neke komete, ja sam se ukopao u zemlju isto pre 9 godina i sad mislim, znaš, kad gledam ovo, vraćam se u to mentalno stanje, ta što sam proživeo,
što smo se kupavali za Nibiru i sad ovo ovde, jebo ti vidiš čoveče koja je to, ja sam tad, znači, jebemo mater, nemam pojma, možda je manipulacija, ja sam tad samog sebe izmanipulisao, čini mi se da je ovo manipulacija na grand scale, brate. Pa pazi, ne znam, ne bih znao, šta misliš, kao neka teorija zavere? Nemam pojma, ali brate, ovde nešto nije u redu ili nama je nepoznato, pošto nikad do sada u istoriji planeta nije bila stala cela. Da se ne kreće nigde. Pazi, ekonomski posmatrano, što se tiče samih pandemija, jeste. Ne, svakako i fizički, brate, ne mrda se, ja ne sam da vozim odavde do sela. E pa da, ali pazi, znaš, ova vrsta pandemije, kada nemamo vakcinu, kada nemamo znanje, sad ne želim da izigram stručnjaka, ali prosto kada ne postoji nikakvo znanje, jedina stvar koju možemo da uradimo da se odbranimo od nečega protiv čega nemamo u ovom trenutku rešenje je karantin. Znaš, i onda karantin je upravo tako i kada je kuga bila ono u 14. veku, znaš, karantin je tako i sproveden. Znaš. I mi se sad zapravo vraćamo na srednjevekovne mehanizme izolacije kao što je to bilo dakle tada, zato što nemamo trenutno sredstva da se izborimo sa time na drugačiji način. E, ali, misliš da je cela priča... Problem u tome što je celokupan sistem društva, kapitalizam, posebno i pozni neoliberalni kapital i tako dalje, ustrojstvo njegovo počiva kao iz celokupnog kapitalizma na permanentnom stanju rasta i na konstantnom, na konstantnom radu. I sada ovo zaustavljanje će proizvesti vrlo verovatno jedan ono tsunami ekonomski nakon ono kad prođe ova pandemija. Ali, brate, ali ovo je tek početak. Da. Ovo je tek početak, znači nije da se palim sada mi je dijagonim, samo što ti kažem da ovo sad, brate, ovo je zagrevanje, ja zamislim što ono dolazi, što ovi ti što sviraju, što pričaju s ovim elementima, stvarno neću izigram proroka i to, ali mislim da su dosta do sada akurat bili o tome što su pričali, samo nema, brate, ko to da sluša. Znaš, ljudi su toliko... Da. Znaš, bio ima jedan dobar, jako film, zove se What About Me. I tamo negde u nekom od čaptera priča jedna žena da su u nekom majmunu, u plemenu majmuna, na nekom ostru pravili eksperiment, da su izolovali 10% majmuna koji su bili onako, kao da kažemo, depresivni, koji se nisu ponašali kao ostatak plemena. I izolovali su ih naučnici svih tih 8-9 koliko ih je bilo u grupi, stavili su strane, vratili su se posle 6 meseci i našli su ove sve šimpanze mrtve, brate, što su ostavili. I onda su posle nekakim proučavanjem, čime već došli do znanja da je ovih 10% šimpanze što su bili, da su bili u stvari warning zone, warning voice za nešto što se dešava, ali naš neće niko slušati zato što se malo drugačije ponašili, zato što ne ispunavaju norme velike veličine, razumeš? I onda te, znači imaš, brate, mnogo moćnih žena koje se mesto ovde sretu uz put, one bi pre 200-300 godina bile spaljene na lomačima. Ali sreće što sad živimo u veku, pa su im dozvolili, koje stvarno znaju da upravljaju tim lepim ženskim moćima, razumeš kako mogu da leče, brate, prvo sebe, pa svoju okolinu, pa okrug, pa svetu dolinu i to se tako širi. Znaš, samo moraju ljudi malo, brate, jer ova naša priča, jel zvučim kao da sam prs puka nastraži, a? Ne, nego znaš šta je fora? Fora je samo u tome što pričaš puno stvari koje se u tvom životu podrazumevaju, aha, a ljudi koji slušaju verovatno ne kapiraju šta je posredi. I onda bi bilo lepo da postavimo nekakve osnovne principe i temelje na kojima će ta priča moći da ima smisla. Hajde sad, recimo da probamo da uradimo to, pa da se vratimo onda na ovo čemu ti govoriš. Ima nekoliko ono mentalnih zapisnika koje sam ono stavio tu i držim ih za dalje da razgovaram. Dobro. Dakle, način života tradicionalnih plemena u gornjem toku sliva Amazona, to jest dakle u amazonskoj prašumi, je radikalno drugačiji od našeg, od takozvanog, nazovimo ga, modernog ili zapadnog načina življenja. Da. U čemu se taj princip življenja i načina posmatranja sebe i sveta oko sebe razlikuje fundamentalno od našeg? Znaš, šta je to osnovno, kada bi morao ljudima da objasniš u nekoliko stavki, šta je to osnovno što razlikuje naš od njihovog načina razmišljenja? Pa ne, brate, imaju totalno drugačiji pogled na svet. Ja sad to, znaš, on, ne, kako sad to da ti rečem, objasnim, oni se, nemam pojma, kad padne, kad neko pogreši, oni se smeju, ne prave frku, eto da ti počnemo dati. Dakle, ono čemu mi govorimo jeste, govorimo o stanovnicima
iz plemenskih zajednica iz gornje toka sliva Amazona. Da. Ovaj, govorimo o tim starim indijanskim plemenima. Aha. I njihovim običajima, njihovim verovanjima i u njihovoj na kraju dana psihološkoj konstituciji koja je radikalno drugačija od naše. Mm-hmm. Ono što sam ja primetio izučavajući malo te stvari jeste da se kod njih dve stvari nikada nisu razdvojile, a to je život na javi i život u snu. Dobro. To jest da su snovi njima sastavni deo života. U kontekstu da u snovima i dalje veruju da stižu poruke, da se u snovima razrešavaju stvari i tako dalje, s jedne strane. Mm-hmm. S druge strane, da oni napitak ayahuasca koriste u svojim obredima, ritualima i ceremonijama kao odgovor na pitanja u velikom broju slučajeva, takođe. Da. I da njihovi principi i postulati, kako oni doživljavaju sebe i svet oko sebe, su u velikoj meri oslanja na taj neki sistem koji je dosta radikalno drugačiji od našeg. E sada, kako bismo mogli da se najbolje upoznamo, najbliže upoznamo sa njima, njihovim načinom života i zapravo, ajde počnemo ovako, kako je izgledalo tvoje iskustvo upoznavanja sa tim načinom života i kako si ti iz koraka u korak zapravo otkrivao njih i sebe kroz njih? Pa znaš kako, to kad sam išao na tu prvu ekskurziju sa Maxes Indijancima, tad sam morao da sam, ne znam gde sam bio, šta me je poguralo da nastavim dalje, ali toliko mi je na početku bilo teško i zbog komaraca, i zbog svog onog blata i sve, znaš, ja sam to imao romantičnu sliku u vezi toga, kao iz stripova, filmova, crtanih i dralala, Mister Nova i ovoga i onoga, i brate, tu ne možeš nikad na stripu, na filmu, ne možeš da osjetiš mirise, ne možeš da osjetiš vazduha, i nema nigde nacrtanih insekata, znaš, ne. I onda, znaš, kad ulaziš, onda sam morao, i posle toga, to je baš bilo momena, sad ću ti reći, druge, treće, kad sam počeo da eksperimentišem i sa pravoslavljem i sa meditacijom i sve, onda sam čitao molitvenik, ono u krevetima, krenuo tu, imao sam neke snove, košmare, čuo sam da posle dosta ljudi isto imaju to kad ulaze u Amazon, kad idu u deep jungle, da posle drugog, trećeg dana, da li je to, brate, ta neka astralna zaštita šume od čega li je već, razumeš, to je stvarno bilo haos, morali su sveću da mi pale, jedan ovaj pomagač što su s nama, kad su ovi videli koliko ja vrištim noću, koliko se znojim i kao, znaš, stavio tu pored sveće, kao da imam ja ono u pozadini uma, da je kao nek, da je sigurno, razumeš, jer to je stvarno nešto neviđeno. Ja sam mislio da možda nije od onih tableta što se piju protiv malarije dok si u džungli, ali to nisu, oni sve one te tablete samo sadrže kinin. Imaju veliku dozu kinina i ništa drugo od nečega, znaš. I ništa, brate, kad sam došao u selo, tamo, znaš, bio sam poprično malo ono, oduševljen sam bio, ali sam bio poprično razočaran kad sam ih vidio u majicama sa natpisima nekih političara i onda, znaš, ono, i kad je dolazio glavni Indijanac, onako lep, mlad, on, žena, troje dece, znači, dolazi vesla i mi prolazimo i on nije ni pitao, je zdravo, kako ste, kao, šta si mi doneo? I meni je to bilo ono, no, fuck, brate, nisam otišao dovoljno daleko je. Čekaj, koliko si daleko otišao? A sad ću ti reći, 5 dana kanu i 5 dana pešadija od ujutru od 7 do uveče dok ne padne noć oko 5. Po ceo dan, znači dugi rukavi, čizme, mačeta, ovi idu ispred tebe i ti dinge, ne vidiš nigde nebo, ona sauna radi i sve super dok ti ideš i ne daju ti da piješ vodu da ti odmah izađe sve iz tebe, nego piješ ujutru kad napravite pauzu i uveče. I onda moraš to sa tim da cepaš. Znači, baš je bilo ono naporno, znaš, ono, milion puta sebi rekao, magarče, ti hoćeš ovo, ono, ali tad nisam provaljivo, jer sam još uvijek bio u takmičenju nekom glupom, nisam mogu da se opustim, da uživam u celom putu, nego sam išao kao da bi što pre završio, razumeš? Aha, aha. I ti kada koliko si odišao tamo... Loše? Šta kažeš? Kažem, koliko ti je loše, samo razmišljaš o tome kad će više ovo da se završi. Znaš, ili ono, moraš da premotaš film od onog što si ti maštao o stvarnosti što se dešava. Da, i nikad nisam da. Zažalio šta kažeš? Kažem, nikad nisam zažalio posle što sam nastavio da idem, jer sam posle trećeg, četvrtog dana mogu kažem, znaš, nismo bili toliko daleko kao u pičku materiju idemo nazad, razumeš? I ne znam, stvarno, znaš, opet kao da nije bila moja odluka, nego nešto, i ja nastavim, pup i kažem ti, kad smo došli u to selo, ono već je bilo, ali su mi odmah zunuli. Nisu tali da me prime u selo, dok mi nisu, tad sam prvi put dobio taj žablji otrov, ali oni su mi dali po onom starom indijanskom običaju, oni su mene, ne znam, znaš, ono, 6-7 su mi prvih tih udarili
I ja sam bio... A čekaj, objasni sad ljudima samo šta je žablji otrov. Žablji otrov je tu iz Amazona, neka, ovaj, ne znam kako se sad zove stručni lokalno indijsko, kako se zove, kambo je. A kambo medicina. Da, kambo medicina, izvode iz šume. E sada, ranije su ih razapinjali, sad čujemo ovde po pisku da su naši način da ne moraju dobijaju žabu, da iskinu otrov. Dokle su oni dofurali. Dobro. I ovaj, iskinuo je ispod žlezda, ovih ispod miške uzmu otrov, osuši ga, ne znam koja je procedura, onda ga nosi ga ovako, kupi se na nekoj drvenoj šipki i onako premažu s tim i onda ovi koji daju taj otrov, spale drvce, probušeti ovaj, kožu na jedno 4-5 mesta, sad zavisi gde hoćeš, na ruci, na nozi, nebitno. Pošto ostaju po godinu dve ožiljci, pa onda moraš kao malo da razmišljaš i u estetici. Kad te buše i, brate, daju ti taj neurotoksin koji je u tolkoj dozi u žabi da ti stimuliše imunološki sistem koji se u tih 20 minuta popne na maksimum i to je, znaš, koje znojenje, znaš, koji, ono, nema vizije, ali ono, brate, uđe ti nešto u sistem što nikad pre toga u životu ti nije bilo. I imaš od tih 20 minuta, imaš jedno 5, ako stvarno radiš ozbiljno, ako hoćeš da se čistiš, imaš jedno 5 kad kažeš gasi, ono, gotovo. Ne, nema dalje, koliko ti se nadoje žlezde, poče čuka da ti da bum, i brate, to, onda ti ga smiri, i znaš koji mirisi možeš da povraćaš, mislim, ne možeš, nego se povraćaš, posle pre toga pije između 2-3 litre vode, ne smije ništa se jede, tralala, i ništa, reset, brate. Najkraće bih rekao, i posle toga odeš da kuntaš, i ustaneš posle sat, dva, tri, ja sam tad u džungli, ono, zviznuli su me uveč u 8-9, jedva su me dovukli do šatora gde smo bili, ubacili me onaj hamok. Ja samo sećam da sam ja ujutru ustao, sad kad se sećam tog jutra, što ti pričam, sad ga imam ovde ispred oči u hologramskoj, čoveče, koliko odnoš ono kad ti ostavi nešto, takav utisak čistoće, zdravlja, nekog sjaja, nešto nevjerojatno, i onda su me pustili... da uđem u plemen, znaš, morali ste da, ja mislim da se ona više koristi, da te energetski očisti, a da bi energija izašla iz tebe, mora negde da se iščisti materija iz kostiju, iz žila, iz ovih maramica, žlezda, mora da izađe da bi neke misli, brate, nestale. Ne možeš ti da prestaneš na suvo, kao da razmišljaš o nečemu, da se neke odluke donosiš, dok, brate, ne očistiš zagađene delove tela. Jer ćeš da budeš u konfliktu, u stop, a? I kada su te pustili u to selo, šta se dalje dešavalo? Pa ništa, ono, zunuli mi, posle toga ono rape u nozdrve. Šte, sada... Rape, to je taj amazonski tobako. Koji isto mešan sa nekim travkama, onako staviti onu cevku u nozdrvu, isto ritual, pap, zviždanje, malo se pali ovaj, sve to drvo da se očisti prozor, pu, zuneti u jedno, zuneti u drugo, brate, odovate, neki odova, neki ne, ali obično, znaš, ono, 5-6 minuta te izbacite iz stanja u kojem si malo pređašnjeg stanja. Ali bez, može da bude vizija, zavisi, znaš, reaguju, ali to se isto koristi kao medicina, kad si u nekim, ono, frkama, kad si u nedoumicama, kad si nešto odlučio, pa kao hoćeš još ovaj put, ono, samo zuneš to i vratite, brate, na početno stanje i ne zajebavaj se. Cepaj. Razumeš? I, dakle, onda si, pre ulaska u selo, morao si da dobiješ kambo medicinu koja te očistila, onda kada si ušao u selo, dobio si taj rape. Da. To je bilo to, posle tih 5 dana putovanja kroz džunglu. 10 dana, 5 dana pešadije, 5 dana kanu. Dakle, 10 dana kroz džunglu. Da, 10 dana, da. I, tada još uvek nisi imao svoje prvo iskustvo ceremonije ayahuasca. Ne, na putu do njih sam nabasao na ayahuasku. Nisam ja sa njima radio. Kako si nabasao, šta to znači? Ja nisam ni znao, nego još neki Jevreji, ja sam išao tih 10 dana i oni su iz tur agencije, poveliš neko dvoje, troje tu kao da je pokaže životinje i oni su išli sa mnom 2-3 dana. I ja, tad sam bio čistunac jedno 7-8 meseci, sećam se, tad sam iz Londona došao dole u Južnu Ameriku i i ovi kao, ima tu neka ayahuasca, dum. I rekao, šta je to? Oni kao, pa tu indijansko piće za
za razgovor sa mrtvima i sa, za astralne projekcije. Ja rekao, daj brale, idem ja odmah, naš, već dugo naš i nisam nikad čuo za neko, a ja nikad nisam imao te frke da isprobavam kod ti. Sada ovo meni to nikad nije bilo ono kao nego sine, daj da imamo o čemu oni to pričaju. I baš iz za tog nastupa što sam došao iz neke glupe radoznalosti kao ja sad, znaš ti da. Kako je mene, sine, to bilo razduvalo na milion strana. Ja posle toga nisam 7 godina uradio na jednu, ja sam, znači, ono, vukli su me po mojej, ona najgora verzija što ga se, što, čega se svi plaše, da ne izgubiš kontrolu nad telom. Ja sam bio izgubio kontrolu, nisam mogao ni mokraću, ni kaku, ni suze, ni ono, bale mi cure sa svih strana, brate, znači, izlazilo iz mene nešto nevjerovatno. Oni su me vukli po tamo, staje me na šolju, ja ono, kao, majku ti, pa šta radiš, čovjek, pa onda ono, znaš, izgubiš se, odeš na desetu stranu, mislim, znaš o čemu pričam, plus to. Da. I bilo je ono, gasi priču i onda sam ono, odatle sam posle trećeg dana još 7 dana mu dao do Indijaneca. Cijelo to prvobitno iskustvo da. U džungli, od ayahuaske preko kambo medicine, rapea i upoznavanja sa tim plemenom, šta je to donelo, šta je to iskustvo donelo tvoj život i u kom smeru si tada počeo da se krećeš u odnosu na život pre toga? Pa, znaš šta, provalio sam, brate, neke stvari onako, baš, ja meni se stalno smeju, imam te neke moje glupe aha momente, znaš, i stalno volim, ali nebitno, znaš, nisu svi tako ko što sam ja zamišljao, ali je dobro, brate, kad prođeš, kad vidiš te druge svetove, naravno što kad se izlažeš ovoj vibraciji, ovde Južne Amerike, koji jako utiče na celu priču, kad počneš da jedeš ovu hranu i prođeš taj mali proces 10-15 dana snova, ovo, onoga svega, i onda se valjda setlinguješ ovde i kreneš odavde da ti telo se napaja s energijom i onda, brate, totalno uđeš u ne znam kako da ih i objasni, valjda ne im proširiti se svest, da se tako izrazi. Da. E, od tog trenutka, to je bilo, dakle, 2002-2003. godine. Da. Na ovamo, šta se sve dešavalo potom na tvom razvojnom putu upoznavanja sa ljudima iz džungle? Pa ništa, poslije sam, pazi, čoveka koji je ostavio najveći uticaj na mene je maestro Miguel, njega sam sreo u Kusku, a on iz džungle. I sa on me, ono, nije nikad meni pitao da ću ja da radim ovaj ceremoniju, ja sam doveo dvoje gostiju moji koji su hteli da rade sa njim. Ja sam došao da prevodim, ja sam bio, znaš, ja sam rekao, ja neću, ja ću tu da budem, i onda kad sam sedeo tu sa njim za stolom, kad smo pričali, kad ovo, ono, znaš, takav mi je utisak ustavio, da sam rekao, ono, prijavljam se ja. I onda sam, znaš, tu sam njega upoznao, onda mi on otkrio sa sve te tajne i škole u džungli, ko, kako, s kim i sa čim, kako prolaze oni celu tu obuku za šamana, kad su klinci i šta sve, i je on prošao na njegovom putu, ili postoji inženjer, nije teo više tim da se bavi kao ko će dunudum, i na kraju to je toliko jako u njima, to je toliko jak impuls i zov, da ga on opet prepoznao tamo sa 50 godina i počeo da moraju da se vrati tome da radi, razumeš? Jer to je sad više nije fora kao što imaš drugi ovaj neki motiv što rade ove velike kampove i svega, na što je sad naš koja industrializacija toga pala. Komercijalizacija. Sad, da, je. Ne, na industrijskom komercijalizacija nivou. Tržišta. Da, pa na industrijskom nivou, nije više komercijalno. Znaš, to se sad se gaje plantaže, ovamo, namo, nije to više prirodna iz džungle kolika je potražnja, razumeš? Zato i kažem da je ova cela priča što se dešava, toliko je taj neki, kako da kažem, neću kažem rak, ali toliko neka black energija, da li je to te love od banke, od tog što te vuku, i u ta plemena se uvukle, i u taj šamanizam. Nema, brate, sad retko ti ovde da imaš, ima, ali stvarno ovako, ako nešto srčinguješ preko neta, preko ovoga, onoga, imaš, brate, 80% šanse da opališ, da ti dođeš u neki, ono, centar, da što je super, džungla, ovo, ono, ali to je, brate, ono, industrializacija, to nije priča. Oni je prodaju kao tako, to nije to. I to nije napravljeno za to. To ne može se raditi na industrijskom nivou. Dakle, kad kažeš ova situacija, ti zapravo misliš sada na ovu pandemiju korone koja se dešava. A mislim da je ovo pobuna prirode sada, možda su Kinezi izmislili injekciju, ali brate, kroz kineski mozak delovala priroda i ona ga je samo mu je upalila tu ideju, pusti iz nekog razloga, tralala, jer ovo, brate, mi sve što ovde radimo,
mi smo ovde plesači, brate, mi ponašamo se kako mama priča, to je sad moj utisak i sad dobijam kao neke potvrde da je tako, jer ono definitivno milioni nas, ne samo mi što ovako pričamo u Srbiji, nego pričam sa strancima, su osjećali da će nešto se dogoditi, no što je taj, to je ta valjda intuicija, brate, kod ljudi koji imaš pojavu i kod životinja kad su zemljotresi, oni isto osjećaju pa se razbeže po rupama, ili tako je? Kakve su mere kakve su mere kontrole pandemije u Peru? Pa opušteno je, kako gledam da je u Evropi, hvala je, kako se pojavio oblak, brate, na vreme, već sam mislio da ću da proključam. Zvini, znaš kako, imaju tu i par punktova, neki traže neke Ausweis papire da se ide gore za Kusko, kojima ovima organizuju letove Nemcima, Australijancima, ozbiljnim državama, dolaze da pokupe ljude, malo da i tu je isto, radi se kirica, po soma im naplaćaju humanitarne letove i te fore, razumeš, tako da ono, svi se vade sada. Ali imate policijski čas? Imamo. Imamo, znači, mužijaci ponedeljak, sreda, petak, ženke, utorak, četvrtak, subotica. A čekaj... Nedelja zatvorena. Čekaj, podeljeni su muški i ženski dani, kada muškarci, da. Kada žene smeju da se... Da, pa sad odiš na pijacu, ono sve muškarci, brate, ono pedermal do jaja, da umreš od smeha, majko ti je. Čekaj, u čemu je fora pa, sa muškarcem i ženama? Pa ne znam, valjda su kao provalili da žene manje dobije od muškaraca ili šta li već, ne znam kojom se logiku vode. Pazi, ja ovde, brate, niko ne gleda televizor. I ja čitam vesti, malo pecnem ove naše, ove ne znam ni kako da nazovem, novine ili šta je već, to vidim kao šta se dešava, vidim ove lopanje i ne mogu, brate, moram da zatvorim, znaš, ono, vidim da je, brate, baš velika frka i da su, ono, mislim, brate, ne znam šta ti kažem, ali, a gde je strah, tu je mrak, brate, kako je rekao Cane. Da, to je istina. Postoji nekoliko osnovnih problema u vezi sa ovime. Prvo je što ne znamo koliko će traje, ta neizvestnost ubija. Druga stvar je što su ove mere koje se uvode toliko radikalne da sada postavlja se pitanje koliko te mere imaju zaista utemeljenje u stvarnosti, a koliko nemaju, a tu sad dolazimo do trećeg problema, a to pitanje se povlači upravo zato što je izgubljeno poverenje u vlast. Znaš, i onda sad šta god da ti vlast govori, ti automatski imaš taj skeptični moment da li da im verujem ili da im ne verujem. Znaš, i onda se sve to poljulja i samo to vreme, znaš, velike krize donose ono, potencijal za velike promene, samo je pitanje u kome će smeru te promene da idu. Gde god da krenu, sad je fora po meni, malo čitajući, kuckajući ovo, ono, gledam, brate, ne znam šta će bude, ali će biti vreme da ćeš morati da doneseš par dobrih odluka u jako kratkom vremenskom roku. Mm-hmm. Tako mi se nešto viđa. Pa, brate, mislim da to sad mora taj skill da se pokaže ili si june da primaš samo te informacije koje su ti date ili ćeš, brate, da ono ustaneš i da kažeš ok, brate, ne više, onaš, ono, da pronađeš neke svoju, jer definitivno pluta ovaj 5G i cijela ta priča što se odvija. Znaš, ja sad, znaš, ko je moja misao? Da se ovo kao slučajno dogodilo i da onda ova sad ekipa, isto kao kad televizija kad se pojavila, oni kad su se pustili u program, ja mislim da oni nisu imali predstavu kakav weapon imaju u ruci. Da su tek posle provalili kako utiču i da su sad došli dotle, da znači gađaju te sa nekim informacijama, nekim zvucima, neke centri u mozgu koje ti pale određene, više nije ni bitno šta ti kažu, nego te gađaju. Razumeš i onda, majke mi moje, jebote, znaš, koja je ovde drugačija fora kad izađeš, kad se vratiš odavde u grad, ti čoveče tačno provališ, nemam pojma, ne znam, znaš, stvarno mi je teško rečima, ne bi da zvučim ono zingete, ali mislim da ima malo jača priča, da nije ovo sve što mi vidimo, da se još jedna priča odigrava iza cele ove i da trenutno se oni prilagođavaju da vide ko će, šta i kako, ili, brate, potpuno novi moment je. Što jako bitno. Ja mislim da sve te priče u vezi sa 5G mrežom i to nemaju nikakvo utemeljenje u stvarnosti i da je to ono baš prazna priča. Mislim da sama pandemija je vrlo jasna i vrlo je ono plastično obrazložena s obzirom na to da sama porodica koronavirusa je odavno poznata naučnicima, da ovo nije prva pandemija tog tipa sa kojom se suočavamo. Na ovoj skali jeste, znači na ovim razmerama jeste, ali s druge strane postoje i druge
slične pandemije sa kojima smo se suočavali u prošlosti kao civilizacija, to jest, i postoji očigledni problem koji je možda i ključni problem sistema u kojem živimo, unutar kojeg ne postoji dovoljno istorijske investicije u podršku i u prevenciju. Tako da, znaš, ono, velike države troše ogromne svote novca, sumanute svote novca, ne znam, na naoružanje, ali se ne troši lova na zdravstveni sistem, znaš. Tako da, ono što mislim da jeste ključni faktor u svemu ovome, jeste to poljuljavanje tog kapitalističkog društva u kojem živimo tolike decenije unazad, ali vidjet ćemo, evo, Sjedinjene Američke Države već planira velike bailoutove, odnosno da spašavaju ogromne korporacije, dok ono obično... Ali odakle, brate? Pa, znaš, sad ispašavaju stalno i kao upali smo u 3 trilijarde dolara. Dobro, prošli mi je 2008-2009 i sad će opet kao, čekaj, brate, odakle je? Koga, bre, vi forirate već, a? Pa daj, nemojte nas jebati, ono, čekaj, odakle, brate, kogu? Kao, doneste hrpu lovi, kao, ajmo, po, iz početka, stani, pa ne ide to tako, brate. Taj sistem mora, brate, da pola. Ideja o granicama je ponovo jača nego ikada do sada. Pritom na sve to, činjenica da postoji pandemija ne znači da su svi ostali problemi u društvu stali. Očuvanje životne sredine je problem veći nego ikada do sada. Po pitanje mentalnog zdravlja čoveka u vremenu kada smo uzajamno svi neviđeno povezani. Evo ti i ja komuniciramo ono video pozivom na naš koliko hiljada kilometara sa 7 sati vremenskom razlikom kao da se ništa ne dešava. S jedne strane, s druge strane, ljudi su usamljeniji nego ikada do sada. Pa dobro, ali čekaj. Postoji... Evo da te pitam, da ti izvinj što se prekinem, ti nađem odmah konekciju između 5G-a i ovoga. Brate, da misliš da ovo je sad, ako bude potrebalo 3-4 meseca, kad se svi ne zavuku po gajbama i krenu da priču preko telefona i videokolova, misliš da ova normalna mreža može da izdrži, da podnese celu data koja će da se sjuri u jednom gradu? Ne znam dovoljno o tome da bih mogao da formiram mišljenje. E sad će Sale da ti kaže, zato sam i dobio ovaj tekst pa se pravim pametan, brat. Zato ima cijela priča, zato što ne može da nosi. Šta je? Imaš neki tekst? Pa da, imam tekst, ali sad ne znam, naš ne vidim. Čak ću samo da vidim sekund. Jako dobar tekst od jednog neviđenog momka. Jer ja smijem sad ovo da spustim. Da, smijem. Da, smeš, slobodno. Minimizuj ga samo. Evo, brate. Jel mogu 5 minuta da se bacim na čitanje, tekst možda traje 5 minuta. Ajde da čujemo. A? Ajde da čujemo. Ono što sam uspeo da prikupim i bolje razumem celu situaciju, na početku ću ti pisati šta sam skupio tehnički bum bum bum, da me ne umara. Nisam ja siguran šta se krije ispod površine priče, imam samo osjećaj da tu nešto nije u redu. Ono što mene teši je sledeće, ako je neko lud da pusti u etar, što može da ubije i naškodi i naškodit će i sebi i svoje deci i ti oligarsi ili ko već stavlja to, nemaju destruktivnu viziju sobstvenog života. A tehnički, ako stoje stvari, 3-4G mreže su radile 2 do 2008 GHz i dalje rade. A od 5 GHz od 2 do 84 GHz će da radi 5G i negde će, kaže, da ide 100 GHz, a negde čak i do 300 GHz. Idemo dalje. Šta to znači u smislu talasa? Talasi koji prelaze od 0,3 do 300 GHz spadaju mikrotalase. To znači da je njihova talasna dužina, rastojanje između onih, kako se zove, amplituda, 1 do 1 mm, respektivno. Što znači, dobro, sad je stavio tabelu. Kaže, što znači da će u slučaju brzih talasa 80 GHz, 100 GHz, 300 GHz do naših glava, ruku, tela će dolaziti talasi koji su toliko sitni da su veličine 1 mm do 4 mm, a to je već ravan tela i tkiva. Ne možemo reći nivo ćelija, ali definitivno nivo tkiva. E sad, ljudi mogu da se pitaju šta će nam biti sa tkivom, kao i sa mesom u mikrotalasnoj rerni. Jer mikrotalasna rerna takođe koristi 2,4 GHz. Ako fokusiranog signala koji se odbija u jednu tačku i to sa snagom od 1 kW, jel možeš da pratiš ovo? Pa pazi, iskreno ne. Zato što, dobro, samo da završim, pošto će posljedno dođi do tačaka. Ja stvarno nemam dovoljno informacija da bih mogao da govorim na tu temu. Ne razumem se, stručno se ne razumem u problematiku. To je prva stvar. Druga stvar, ne znam zaista dovoljno, ne samo da formiram mišljenje, nego niti ne znam dovoljno da bih postavio pitanje.
I treća stvar je što ja gajim zaista ogromnu dozu skepticizma kada su te stvari u pitanju, zato što ono, nisam pobornik nikakvih teorija zavere i to se nekako uvek pokazuje jalovo, prosto živimo u svetu ono, koji je ogroman, znaš, i mislim da ne postoji mogućnost da bilo koja organizacija, ukoliko takve organizacije uopšte postoje, mogu toliko dobro i toliko dugo da čuvaju jednu tajnu i da se ona kroz celokupan sistem organizovanja sprovodi u delo. Druga ja se u potpunosti slažem sa tobom, ali vrlo, ovo nije... Vrlo mali broj zemalja da. Posjeduje 5G, a kao ono 184 nacije kao imaju koronavirus, tako da kako su oni svi mogli da obole od korone ne, pa, pazi, ukoliko samo, ne znam, 5 zemalja ima 5G. Da, izvini, ovaj tekst ošte nema nikakvu u sebi zaveru. Dečko samo sa, da. Zato što jako tehnološki pismen, pogledaju sve stvari, jako je dobar meditant da ga imenuje Vlada Knežević, on je dipolingal ovo ono i bio je ovde, bili smo zajedno, znači onda sam se uverio, znači da nije ono, ni on je u teorijama zavere, nego samo daje pregled da. Šta se dešava. Jer mogu samo da završim dva minuta, bit će manje ovih ajde, nekih ajde, tehnoloških ajde, informacija. Ajde, završi pa da se mi vratimo na naše. Da. Kaže, ali za razliku od 4G, ovih antena će da bude 100 i 1000 na istom prostoru, 100 ili 1000 puta više nego ovih običnih antena. Mm-hmm. E tada može da bude zajebano za tkivo. Ovo je samo moje razmišljanje, nigde nisam naišao na eksperiment ovog tipa. Ono što je čudno, nigde nema scientific proof da je ovo loše, ali nigde nema ni scientific proof da je dobro ili da nije štetno po ljudsko telo. A pitam se šta je problem da se napravi simulacija ukrštenih signala velikog broja antena pa da vidimo kako deluje na postavljeno tkivo, predmet ili šta god. Izgleda da se nešto zataškava, jer brate, niko nije pravio to i ozbiljne zemlje, a sad ću da pomene, Slovenija, Holandija su pravile independent research, se vidi šta se dešava, jer brate, njima je žurba i nisu stigli da je provere šta je. Znači, ne znam, niko ne zna da li je dobro ili loše. Razumeš, i šta vi šta on sad kaže? Kaže, dobro, pitam se šta je sad, pandemija, ubrzano peti uređaj. Kaže, pa zato što svi u kućama srčete veliki internet i tek čada ćete morati da imate jak net. Pa eto, vama dajemo vam platformu za online život. Jer, brate, ovo sad što mi vodimo je online život. I to nema šanse ti sada da još malo duže potrebno, ne možeš da ga primiš ono da, sa datom. I onda šta kaže Bajević? Zaključak, 5G su definitivno razorni talasi, ne po snazi, ali po veličini. Nepotrebno zalaze u unutrašnjost našeg tela. Sreće da su manje snage, pa se neće odmah ispoljiti efekt mikrotalasne rerne. Jeste da su manje snage od onih koje se trenutno koriste, mislim, antene. Da. I kaže što se navodi na razmišljanje da multiplikacijom ovih malih talasa može da se u fokalnoj tački u telu možda nešto desi. Još ne znamo, možemo da nagađamo. Zašto se uvodi 5G? Da bi se obezbedio pre svega veći protok za komunikaciju između uređaja, mašina to mašina, human to mašina. I sve što, više što ćemo da pričamo sa uređajima, ali mašine koje su bile autonomne se razmenjivali količine podataka. Znači treba neviđena mreža da bi podržala sve to, da bi se vozili auta, gusevi, kamioni bez vozača. Znači treba potpora, onako jako razumno. Šta će da ima od toga čovjek? Kažu veći komfort, bolje autonomnost. Kola će sama da voze, roboti da rade automatske stvari, a čovjek će moći da se fokusira na kreativno. Kao imaćeš sad vremena, razumeš, da se posvetiš sebi, da kažemo. Ako se ide ka tome da svi sednemo jednog dana u stolice, da nam stave kacige za virtualni svet, ono, dobro, ajde sad nije. Onda će opet meditacija i molitva okrenuta ka unutra, ka sebi, kao i zdrava hrana i vežbanje da pomogne. Inače, najbolji lek, izvini, ja ostalo još minut, inače najbolji lek za zaštitu od radijacije loših talasa je post. I ako krene masovna radijacija, treba organizmu pomoći da uradi autofagiju i da kroz prost izjeda maligne i loše ćelije koje su nastale kao proizvod potencijalnog 5G sadržaja. Znaš kako, meni to zvuči kao jedna kupus alata, pravo da ti kažem, svega i svačega, da, ali ono što definitivno postoji kao problem u svetu automatizacije, ako govorimo o ono, uređenom društvu u kojem
u društvenom uređenju u kojem živimo danas, jeste da će svakako automatizacijom, što nije nov fenomen, znači prosto kroz industrijske revolucije i kroz industrializaciju društva, kroz vreme smo to imali, ali ne na ovoj skali koja se sad dešava, posebno sa veštačkom inteligencijom i tako dalje, definitivno će doći do gubljenja velikog broja poslova, definitivno će doći do ekonomske destabilizacije društva, gde, na primjer, bruto nacionalni dohodak jedne zemlje, odnosno GDP, kako ga zovu, više neće biti merna jedinica ekonomskog prosperiteta, uspeha i kvaliteta života, zato što zbog automatizacije proizvodnje GDP može da poraste, odnosno bruto nacionalni dohodak, ali može veliki broj ljudi istovremeno da ostane bez posla i da ne može da priušti sebi elementarno svoj život. I to je neminovno. Tako da ta priča... Ta priča o tehnološkoj utopiji takođe isto nije nova tema. Znači, ima nekoliko autora, posebno među ozbiljnim autorima naučne fantastike, kao što je recimo Arthur Clarke svoje vreme bio, on eksploatiše tu temu jako dobro, možda svom najboljem umetničkom delu, koje nosi naziv Kraj detinjstva, gde baš iznosi dubinsku problematiku pitanja postojanja utopije i postavlja ono strukturu na način evo pretpostavljeno vreme u kojem čovek ima sve blagodeti koje društvo tehnološki i ekonomski može da pruži pod uslovom da smo kao svim ljudima obezbedili tu slobodu da imaju tu takozvanu kreativnu dokolicu, da se bave onime što bi zaista voleli. I postoji tu ogroman niz problema. I naravno da vera kao takva, fundamentalni postulati vere, sama ishrana, na kraju dana ti jesi ono što jedeš, tvoje ćelije su izgrađene od onoga što si uneo u sebe, nisu iz vazduha nastali. Da, naravno. Tako da da, kvalitet ishrane utiče na tvoju biohemiju u mozgu, utiče na tvoje emotivno stanje, utiče na tvoj način razmišljanja, utiče na strukturu tvog dana, prosto hrana koju nabavljaš, kako je spremaš, da li je spremaš. Sve te stvari imaju veze, znači trpljenje, tihovanje, postovi, da, oni imaju smisla. Oni imaju smisla ne samo na ontološkom nivou, ne samo na nivou veroispovesti. A možda će sad biti neophodni. Znaš, možda, who knows, ali... Znači, vrati da 5G možda ima i svoju dobru nameru, jebate. Da, ako će te to terati, ako ti moraš da, ako si naučio da živiš u strahu, kao što su naša plemena dole naučila da im neko ono dandara, sad će da imaju strah da ne moraju da se predaju, produzit će sebi život, bro. Pa pazi, znaš kako, ima i to su opet stvari, recimo ima jako dobra knjiga Jovana Cvića, koja nosi naziv Balkansko poluostrvo 1 i 2. U Balkanskom poluostrvu 2, gde postavio sve one tipove ličnosti koje učimo u srednjoj školi, ono, dinarski tip, karpatski tip i to tako dalje, i kako izgleda psihologija čoveka koji živi u dolini, u kotlini, ono, na brdu, planini i tako dalje. Ima i sad te, on je izučavao dugo kako je izgledao, kakve su posledice turskog zuluma bile na čoveka, na podneblju Srbije, i onda je u okolinama gde je taj turski zulum bio najsnažniji, kao što je recimo u okolini Prilepa i slično, izučavao je te takozvane rajinske osobine. Osobine ljudi koji su živjeli u strahu od tlačitelja, to čuveno kolonizacijsko gledalo. I zato ona priča da je poturica ove gora od Turčina, jer kada su islamizovani robovi postajali Turci, onda su oni sprovodili mere onako kako su ih oni doživljavali s druge strane. I onda tu uvek naravno bude mnogo radikalnije. I sada ne ulazim u te detalje, prosto poenta priče je da to nisu nove teme, ali nekako kada ih sve tako kolokvijalno ono smestiš na jedno mesto, ajmo i 5G i neke frekvencije, i neka tehnika i neki postovi, neka hrana i sve to, i onda na sve to staviš jednu globalnu zaveru i kao ono konspirativno odnos prema svetu. To su sve mentalne konstrukcije, da. Znaš, to je napetno natrgnuto da, znaš, slabo meni to pije vodu, znaš, zaista. Ali s druge strane, stvari koje sam... Dakle, ja se stvarno trudim da budem otvorenog uma, ali neke stvari prosto, znaš, mora da sačekamo neko ozbiljnije vreme, neke ozbiljnije ljude koji znaju mnogo više od nas, da. Pa da vidimo, znaš, šta će da bude. Pa, pazi ali da se mi vrati... Da, samo molim te, moram da pročitam zadnju rečenicu. Može? Ajde, molim, da čujemo zadnju rečenicu. Pazi zadnju rečenicu, koliko je prejaka. Ajde. Moj finalni zaključak, čovjek će pobediti koliko god neko bio glup da misli, da smisli odličan projekat da zaradi, ipak je ovo sve igra uma, a bok se ne kocka, jer zna sve kombinacije.
A? Si lodi, evo. Misliš da se Bog ne kocka zato što zna sve kombinacije, zato što ono, nema vremena da se kocka? Pa naravno, ne znam iz nekog razloga šta će se kockati. Pazi, ja se nikada nisam kockao u životu. A? Ja se nikada se u životu nisam kockao, tako da zaista ne bih mogao da govorim. Ja sam se dobro začačkao na kocki, ali sam bio jako mlad. I Aldoro, imao sam i tu epizodu, ne biti. Jel da? Da. Znaš, vidim ja, imao si ti razne epizode. Jesam. Ali sad mene zanima više, dakle, tvoje putovanje i tvoji odnosi prema životu u Amazonu, znaš. Šta je to u vezi sa životom u Amazonu, kao što si malo pregovorio, dakle, da postoji ta jedna romantizacija viđenja života u Amazonu, i da postoji ogromna razlika u tome kako je ono u stvarnosti. I da ono što ti kažeš u stripovima, nema insekata, nema mirisa, nema ono vlažnosti i da prosto ne može da se doživi dok se ne nađeš tamo. Kako izgleda zapravo kada prvi put uđeš u džunglu? Šta je to? Sećam se, ti si meni onda pričao kada smo se pripremali za snimanje, pa mi je to bilo zanimljivo, bih volao da ti ispričaš. Koje su to stvari koje, recimo, ja sada hoću da se uprtim, stavim ranac i krenem u džunglu, šta je to što ja moram da znam pre nego što se pa tamo pojavim? Mislim da moraš da napraviš mindset, da zavisi koliko hoćeš duboko ideš u džunglu, što hoćeš, imaš ti ovde isto šetališta dole, da nama, ako hoćeš, brate, ideš u džunglu, brate, moraš dobro da se mentalno, da si ono, ja sam uleteo grlom u jagode, to kad sam krenuo, pa sam nekako izdržao da sam znao, 100% u tom momentu ne bih rekao, nema šanse na ovde. Majke mi, ne želim da uveličam kao podvig, ali ono, nije, brate, za svakoga, stvarno. Kao što Aja nije za svakoga. Šta je to što ljudi ne znaju? Brate, druga je energija, kažem ti, smotate to i snovi i gaziš i žedan si i gladan si i cepaju te komarci i sve ti je, brate, samo ti nije dobro. I moraš još tako da ideš, razumeš, danima i gladan si i onda ono, pa ja sam se, čoveče, u London vratio, znači imao sam ono, autobus u venama od nekih gusenica, meni je to poiskakalo prvo ovde i onda je valjda kroz prepone otišlo gore i samo sam se jedno jutro probudio ovoliko mi i tu pacao sa mnom i kao, brate, šta ti je to, duši, ja se vidim da nešto nije, i ja pravac tamo i oni vade krvi kao imaš nekog parazita, krenuo se razmnožava i krenuo da ti putuje po telu i zamisli, krenuo da leže jaja i sreća što mi je stao na lakat, a nije zamisli da je stao na čuku ili na pluća. Wow, parazit neki. Da, evo. Evo, dobro se sjetim, ja sam baš imao ono, baš starije do jaja. Da. Znači, evo, ja sam to i zaboravio. Paca sedmog sprata nije ništa, čovječe. Da. Paca sedmog sprata nije ništa. Nakon tog bliskog susreta sa smrću u septembru prošle godine, i da li si radio ceremonije jaja nakon toga? Da, ali nisam uspio toliko duboko dođe, mislim da mi još nervni sistem nije na mesto, razumeš, radim svaki dan meditacije i to i vidim da me neke situacije mnogo brže izbacuju iz tog gde bi ja teo da budem, tako da je dobro da sam ih adresirao i sad mogu da radim na njima ponovo, ispravno se hranim, pijem tu neke tabletice za THP, šta li kako se već zove, za što koje hrane nervni sistem, uzimam ta neka ulja, ima neko ulje Sača Inči, to je neka biljka ovde. Sanda, ne znam ni kako da obično mi izglede, ono, iscede i kao ona i sad to pijem da vidim dokle da li ona radi. Aha, misliš na ovaj 5HTP, da. HTP, što kao serotonin, i taj fazu, dižu da. Prirodno i tako dalje, da. E, da, kao suplement u stvari, ishrani se on koristi, ali video sam da si radio još jednu vrlo zanimljivu stvar koju apsolutno nemam predstavu šta je, taman evo pred kraj malo da mi objasniš, u pitanju je neki otrov zmije nešto. To je do judgmenta, brat. Evo, tu sad ja mi objasni šta je to. Pa to ti je ono, destilirani otrov od kobre. Znači, u medicinskim uslovima destilirano ono što iscede i sad i njih, to je dečko Šveđanin što mi daje, pokazuju mi kako se nekim štapom je, stave tamo glavu i onda priđe jedan bajas druge strane sa onim nekim pumpicama, izvede joj i puste, nema ni ubijanja zmija. Sad ne znam da li gaje, stvarno nisam raspitivo ili ih, znaš, ne vrem da ih hvataju po prirodi stalno, gde to se destilira i
I onda ti onako u mikrodozama, isto kao ono kad daju žablji otrov, progore ti kožu na 3, 4, 5 mjesta, zavisi da hoćeš, ja imam ovdje jedno, sad 5, 6 na kičmi, stavio sam na listu, i onako tačkice, i onda ti pipetom nakaplje, i samo legneš tu dok ti se do koža ne apsorbuje otrov. I nemam pojma, taj dan si, brate, onako, ne znam kako da ti objasnim, znaš, onako malo si kao življal, si onako umoran, znaš, spava ti si, onda se to veče tako dobro naspavaš i zbog toga se najviše radi, zato što ti stimuliše neurone, taj neurootrop i krenu ponovi da ti se prave u mozgu i svugde po telu ti što su bili pokidani, neuronski završeci ponovo ih spajaju. Da li istina ili ne, ja mislim da možda, da u stvari ima ono, da može i to da se dokaže, ali ja ti govorim po mom osjećaju. Sad ja možda tripujem zato što su oni to meni rekli, pa ja kao, evo me, znaš kao, ali kažem te, da, da, kao evo ga efekat, ali kako god bilo, ima efekat. Da. Znaš, ranije sam uzao, prvi put sam uzimao par puta, dali su mi intravenski preko oni, kako se zovu, za infuziju. I onda tu ono bupi, gurneš špricem unutra, onda čekaš jedno pola sata, 40 minuta i ono osjetiš one neke metalne ukuse u ustu, ali onako jako prijatna telesna senzacija, nije neprijatna. Žaba je mnogo neprijatnija od aje, mislim tih 5 minuta kad uvati bare meni, a ima ljudi koji imaju ono kao žabica, bum. Ja sad svake godine radim po jednu, dve ili tri žabice, jer sam provalio, razumeš, stvarno imaš ono... Ne znam kako da ti objasnim, ono, osjećaš prvo vatru na delovima tela kojima je najpotrebnija pomoć, da li je to bešika, da li je to želudac, da li su to žlezda, ovde osjetiš da nešto gori, razumeš? I posle toga, ono, znaš, sada neću da pričam te neke slučaje ovde što sam čuo, pošto nisam vidio ljude, ali znaš, ljudima kojima verujem, šta su ljudi sve lečili od toga. Znaš, tako da, ono, i vidim ekipu koja se, znaš, ono, radi sa tim, da kažem radi, da leči sa tim, sve okej ekipa, znaš, niko nije ono da trza vilicama i te fore, razumiješ? Da. Pazi, od čega, mislim, kako provodiš dane sada tu i ono, od čega živiš, kako se snalaziš, koji su ti planovi ukoliko ova situacija potraje? Pa ne znam, iskreno ti kažem, brate, ošte ni ne razmišljam puno, jer posle svega ovo što mi se dogodilo, tako mi se javilo neko samopouzdanje, šta god da bude bilo, imam osjećaj da ću se snađem. Da. Tako da sad neću, brate, da pumpavam gumu koja još nije pukla, razumeš? Razmišljam, imam to, meditiram, osjećam da sam spojen sa onim, sa sobom i da se okej, osjećam, pišem. Ovo ostalo sad, ova druga knjiga, malo tu se zebam, uživam, ujutru ustajem, tu smo kao neka mala komuna, ne znam, nije se dole videlo, ovi su sad sedeli da smo mi pričali. Ovo, malo pričam, uveče se kao gleda neki filmić i malo čitanjac i triput nedeljno jogica, brate, opet mi fali vreme. Da, istina je, pazi, to je velika zabluda, samo zato što smo zatvoreni ne znači da imamo slobodnog vremena. Da. Znaš, ljudi veruju da je ova vrsta zatočenosti u suštini slobodno vreme, znaš, i veoma je problematičan stav o toj nekoj samo aktualizaciji, kao sad ću ja da upišem škole stranih jezika online ili ću, ne znam, da savladam ovo ili ono, ili sve te nepročitane knjige i nepogledani filmovi, znaš, to je jedna situacija koju može da priušti neko ko živi zapravo dovoljno privilegovan život da može da priušti te stvari i da zapravo može ovo zatočeništvo da doživi kao slobodno vreme. A to je, nažalost, mali broj ljudi. Veliki broj ljudi se nalazi u ogromnom egzistencijalnom problemu, s jedne strane. S druge strane, postoji takođe ogroman broj ljudi koji nastavljaju da rade. S druge strane, žive sa porodicama, sa decom, bez dece, nije važno, ali ono, gajba se prlja 10 puta brže i 10 puta više sad kada smo na gajbi non stop. Znači, uvek ima nekog posla i uhvatiti tog, pod znacijama navoda, slobodnog vremena je prilična iluzija. Prilična iluzija, znaš. Posebno ukoliko si ili disciplinovan i organizovan čovek, čak i da imaš privilegiju da doživljavaš ovo kao slobodno vreme, ono vrlo brzo neće biti slobodno i neće ga biti dovoljno u toku dana. Znaš. Da, pa nema pojma šta ti kažem. Mislim da i to isto dolazi, ta percepcija o vremenu, da se sve to, koliko se ubrzala planeta, koliko je, ja znam da je meni maestro Miguel rekao pre 7-8 godina,
da je sad pet puta jača ova brzina u svetlosti što mere fotona nego što je bila pre 10-15 godina. E sad, to se ništa ne održava ovde, ali oni su brži. Brate, definitivno svima fali vremena. Što znači da možda kazaljka pokazuje 24, ali tu više nema 24 sata. Ne znam šta ti Miguel kaže, ali jedna stvar je u univerzumu sigurna, to je da je brzina svetlosti konstantna. Čekaj, i unutra, da, i unutra je oni fotoni koji se pomeraju. Sad, to već ne bih znao, da, to već ne bih znao. Da, da, okej. Okay. Znači, na prvom podpitanju pada mi svo znanje u vodu, nisam ono okay. fizičar, znaš, kao ne poznajem, ali mogu da pozovem nekog fizičara pa da porazgovaramo na tu temu. Proverit ćemo, da. Da, znaš, okej. Okay. E, Bili, ubismo mi sad i vremena koji ubili, šta? Ubili smo ga lagano, brate. To ubili ja, smo ga lagano. Hvala ti puno što si se javio iz dalekog Perua. To okruženje, veruj mi, izgleda 150.000 puta lepše nego ovo gde se mi trenutno nalazimo. Posebno u ovim okolnostima. Svima bi nam malo prirode dobrodošlo u ovom brate, trenutku. Brate, znaš koliko znači. Mislim, ono, pretpostavljaš. Da. Pa da. Znaš, posebno što su sada urbani centri i urbane zone, zapravo žarišta i ogroman problem, i tako da se na još jedan način preokreću prioriteti i polako ta ruralna sredina, bekstvo nazad u prirodu, ponovo dobija na snazi. Vidjet ćemo kakav će epilog svega ovoga biti. Tebi želim sve najbolje. Hvala ti puno na gostovanju. Želim ti da se oporaviš do kraja kako treba, da svi ti zmijski otrovi, meditacije, joge učine svoje. Blaženost i osmeh na licu govore više nego bilo šta drugo. Hvala ti, hvala. I nadam se pre svega da ćemo onu priču koju smo se dogovorili realizovati što pre. Ja se nadam, brate, ništa, pozdravim ja tebe, pozdravim celu bandu dole ko već bude gledao, šta god da vam kažu, šta ono, brate, samo gleda se, ne plašite, šta god da pokušavaju, meni je to, mislim da je najjača to priča. Ne. Svih tih mikrostrahova, ako se oslobodiš, posle krećeš ovih velikih, ili ja možda sad kenjam, pa sam se utripao, zato što sam kao ono, preživo, opet nije moja sreća, ali mislim da je strah, brate, ovde najjači neprijatelj od svega, šta god bilo, zavera ili ne, ako pustiš strah u kompjuter, to ti je najgori virus. Da, pazi, strahovi mogu da budu dobri, ali prekomerni strahovi u određenim situacijama... Ne, ja mislim sad da na ovaj strah koji se diluje trenutno na planeti koji su nam servirali. Aha. I on je, brate, isto eho priča ovoga korona, mislim, ajde super, sad svi su još ono, ali vidjet ćemo ako bude potrebno još jedno, dva, tri meseca, šta će se izdešava po gajbama u četiri zida. To je istina. A? To je istina. To je istina. Tako? To je istina. Aha. To je istina. Da. Tako da ono, laganica samo i gibamo je. Hvala ti puno, kućo. Također, brate moj, čao. Završili smo. Ćao.